Dimitrije, Dimitrije, ja pogledam ovako od ozdu, kao iz neke provalije. Ja pogledam i vidim sebe kako ležim ovaj, na parketu i vidim ljude oko mene i tačno vidim deko. I ja svesno odlučujem, kažem, čoče, ja moram da se vratim. Nije meni mjesto ovde, ja moram dole da se vratim. Bez ikakvog razmišljanja i bez ikakvog postavljanja pitanja kako ću ja to da uradim. Znači, sve znam. Ja sam se skoncentrisao, sećam se kao da sam se ovako zgrčio, kao da treba prođem kroz neki tobogan ili neki cev i osjećao sam onako drhtanje, ovaj, potrese kao ovaj, centrifuga kada radim na veš mašini i u jednom trenutku samo sam se stvorio u svom telu, otvorio oči i istog trenutka kad sam otvorio oči ustao i rekao ljudi sve okej, nemojte da brinete jer sam bio svestan šta se dešavalo. Istočnik. Dobrodošli u Istočnik, moje ime je Marko. A po treći put sa velikim zadovoljstvom predstavljam svog prijatelja, muzičara, violinistu, inženjera pejzažne arhitekture i duhovnog istraživača, ja bih rekao, Dimitrije Vulović. Dima, dobrodošao. Hvala, bolje te našao, Marko. Drago mi da smo opet zajedno. Kaži mi, je li u redu najava ova bila sa ovim duhovni istraživač? Pa, ja bih tako rekao. Elem, odmah da kažem da ćemo u opisu ovog videa staviti linkove prethodne dve emisije koje smo snimili prošle godine i koje su izazvale veliku pažnju i između ostalog na zahtev mnogih od vas, evo, treći put se susrećemo ovde na kanalu Istočnik. A danas ćemo pričati, nastavit ćemo priču od prethodnog puta i recimo da krenemo sa pitanjem svrhe. Ljudi u tvojoj okolini, kako sam kažeš, su upitani i pitaju te često šta je to njihova svrha i šta je svrha uopšte i da li je svačija svrha ista ili svako ima neku svoju svrhu života. Znaš kako, iz mog iskustva ljudi najčešće pitaju koja je njihova svrha lično. Jako se retko pitaju koja je uopšte naša svrha i šta je naša svrha. Treba to malo sagledati šta u stvari oni tad pitaju, šta njih interesuje u tom trenutku kada oni pitaju koja je njihova svrha. U 99% slučajeva ljudi se interesuju i postavljaju pitanje i sebi, i drugima, evo i meni, šta je to što oni treba da rade da bi oni osjećali da imaju svrhu. I, ili da bi ispunjavali svoju svrhu. A ja onda njih pitam, pa dobro jeste, to je obično moj onako, kao neki kontra ne odgovor, ali pokušavam da ih navedem da sami dođu do svojih odgovora. Jer ako znate vi neku poznatu ličnost, primjer, koja je ostvarena u životu. Onda oni, pa eto, na primjer, naravno, svi, Novak Đoković, ne znam, pa neko će da kaže Al Pacino, neko će da kaže Michael Jordan i tako dalje. E, rekao, dobro, sad lepo uzmeš ti na Google i ukucaš životna priča Michael Jordan, na primjer. Ja sam se bavio košarkom, pa eto me interesovali su me te životne priče tih nekih poznatih košarkaša i šta se ispostavlja? Znači, te životne priče tih ljudi su se ispostavlja jako teške. Jako teške životne priče, jako izazovni životi sa gubitkom članova familije u ranom detinjstvu, sa nekim tragedijama koje su morali da prevaziđu, a mi vidimo to što želimo da vidimo u stvari, odnosno taj neki finalni proizvod gde taj čovjek igra tenis, košarku, gde glumi u filmu, zarađuje milione, milijardi i tako dalje. Znači, šta je poenta? Poenta je da je život i uopšte potraga za ajde, neću kažem za svrhom, ne bih to rekao za svrhom, ali za poslom u kome ćemo se mi pronalaziti za tom delatnošću, jedno veliko traganje,
jedan veliki i dugačak proces, obično vrlo dugačak proces. Čak i kad to nije slučaj da je dugačak proces, svaka osoba u tom procesu dolaska do tih svojih spoznaja prolazi kroz razne iskušenja, razne izazove i tako dalje. Zašto? Upravo zato pravim to poređenje sa životima filmskih glumaca i tako dalje. S druge strane, kako ja dobijam informaciju u tim nekim, kako sam dobio vođenim i pisanjem, da pričat ćemo o tome. Pričat ćemo i kasnije o tome. Svrha naša je već samim tim ispunjena što smo mi ovde i što živimo ovaj život. Kakav god da je on. Ali mi toga nismo svesni. Znači, pričali smo, da se ne ponovimo, sve ovo već jedan ozbiljan posao i ozbiljan rad. Ali mi treba, šta mi treba da uradimo? Treba da shvatimo da već samim bivstvovanjem mi ispunjavamo već svoju svrhu, tačnije treba to da spoznamo i da se setimo toga. Mm-hmm. Na neki način možemo da kažemo i da uvežbamo. Da uvežbamo da mi to osjećanje, to osjećanje ispunjenosti i to osjećanje da mi ispunjavamo svoju svrhu. Sad u ovom trenutku ovde, bez obzira na to šta se dešava, bez obzira na to šta radili, gde živeli, sa kim, u kakvim konstelacijama i tako dalje. Onda se dolazi do pitanja u tim razgovorima sa poznanicima, prijateljima na ovu temu. Često postavljaju pitanje, time ispravi ako grešim, kako promeniti stvari. Recimo da ljudi doživljavaju neku vrstu nezadovoljstva ili uopšte nezadovoljni su svojim trenutnim životom i onda recimo iz tih primera nekih glumaca, fudbalera, sportista i tako dalje, često je naš doživljaj, naša percepcija takva da eto oni su ne znam nešto uradili, promenili su i došli su do tog, kako ti kažeš, finalnog proizvoda. A onda se požale često ljudi da se promene kod njih ne dešavaju ili se ne dešavaju bar onda kad mi to želimo i hoćemo. Jel, i zašto je to tako? Mm-hmm. Zašto se promene ne dešavaju onda kad mi to hoćemo? E pa onda ja postavim pitanje koje sam postavio i tebi i gledocima i sebi sam ga postavljao mnogo puta. Šta bi bilo kad bi se sve dešavalo kako mi hoćemo? I onda kažem, evo, uzmite jedan čarobni štapić, evo, zamislite da je čarobni štapić i da sve što poželite ovako samo puknete i ono se desi. Šta bi se onda desilo? Onda ne bi morali da ustajemo, da idemo u kupovinu, onda ne bi morali da idemo na posao, onda ne bi morali... Pa zašto bi ja išao na posao kad ja već udarcem ovog štapića, mogu da se stvorim i u kafiću, da pijem kafu, i da, ne moram i da kuvam kafu. Mm-hmm. Misliš, bilo bi dosadno, nezanimljivo. Bilo bi jako dosadno i, kako se kažu, sve bi postala jedna utopija, jel? I da li bi imalo nekakvog smisla? Bili bi sami sebi dovoljni i to, gde bi to onda vodilo? Znači, postoji debeo jedan razlog zašto se stvari ne dešavaju onako kako mi hoćemo i kad mi hoćemo. Za sve postoji momenat, za sve postoji, što se kaže, svoje vreme. A ako se promene ne dešavaju, očigledno još nismo prošli iskustva neka koja trebamo, nismo naučili iz neke stvari, možda i o sebi, nismo spoznali nešto iz iskustva koje nam se dešavaju u sadašnjem trenutku. Nismo naučili. Druga stvar, možda smo, ajde sad možemo da pričamo o nekim karmičkim iskustvima, pa nekim vezama iz prošle života. Ako veruje u to, ako neko veruje, kako kome rezonuje, da možda nismo ni prihvatili još uvijek da ta iskustva nama nešto dobro treba da donesu, kakva god da su iskustva. Mhm.
znaš. A sad se to tiče i svega, ti možemo sad po segmentima, znači, može biti u pitanju zdravlje, novac, karijera, apsolutno, partner. Apsolutno sve. Apsolutno sve. Ljudi, razna ljudi ovaj, postavljaju pitanja kada ću, zašto ja ne mogu da nađem partnera, zašto ne mogu da nađem ženu, zašto ne mogu da, zašto, promenio bih posao, a ne mogu. Znači, ako ne možemo da promenimo taj posao, prosto nam ne ide. Mi sve radimo da bi ga promenili. Znači, moramo da prihvatimo da još neko vreme, koliko treba da budemo tu. Znači, čim nam se ne otvara neka druga šansa, tu još uvijek nešto treba shvatimo, treba da naučimo i tako znači, da. Znači, nismo prošli lekciju. Nismo prošli lekciju, da. Treba sam baš da kažem za novac, ovaj, što sam ja primetio, na primjer, ljudi koji su ovako, ovaj, dosta ljudi, mislim, sam znaš, ovaj, u toj energiji nemaštine i jednostavno smatra da im novac rešava neke probleme i da smatraju da, ovaj, da ga nemaju dovoljno, imaju takav osjećaj. Ja sam primetio, na primjer, da dosta tih ljudi ima verziju ka novcu. Mm-hmm. Jednom sam uradio jedan test, ovaj, prijatelju jednom sam, koji je sažalio da nema para, ja sam izvadio i dao mu 1000 dinara ovako, dok smo pili kafu. On je to shvatio kao da sam, ovaj, hteo da ga polim s onom kiselom, ne dolazio, znači, ono, bukvalno se zgrčio, znaš. Mm-hmm. A onda sam primetio da neki ljudi osuđuju ljude koji imaju novac. Tačno, osuđuju novac. Mm-hmm. Možda u svojim glavama smatraju da je imati novac nešto loše. Da. Da, i postoji ta netrpeljivost jedna u značajnoj meri između ljudi od onih koji su nemaštini prema onima koji su uspešni, ja da kažemo, da imaju materijalna sredstva. Jeste, a novac je, izvini samo, mislim da je ovo važno, znaš, novac je za mene živa stvar, znaš, na nekim suptilnim nivoima deo naše psihe, kako ja to doživljavam, kako sam ja doživljio kroz svoja brojna neka iskustva, kako doživljavam ovaj svet danas, znači, naša psiha je na nekim suptilnim nivoima i moj auto i autobus danas koji me za malo pregazio i rat u Ukrajini i zemljotres i poplava u Obrenovcu, sve to deo moje psihe lično, a i naše globalno. Mm-hmm. Tako i novac. Znači, novac je na neki način, novac ima svoju energiju, novac je, zašto? Postavljam pitanje zašto? Zato što pričamo o njemu svaki dan. Zato što ga držimo u rukama svaki dan, zato što ga koristimo. Fakat ga koristim. Da. Pa mi sad možemo i ne moramo. Sad postoje neke, ovaj, svi pričaju o toj nekoj robnoj razmeni i vraćanju na te neke stare te neke obrasce, ali fakat se o novcu priča i fakat je novac sastavni deo našeg života. Samim tim, kao takav, je mnogo bitan. Mm-hmm. U opticaju je prosto rečeno. Prosto u opticaju, da. Jako je bitno kako za mene, kakav ja osjećaj imam prema tome. Mm-hmm. Dakle, neki ljudi sami sebi blokiraju taj vid energije, dolaska, novca i ja tako sam dalje. Ja sam ubeđen to, evo, počeš i prvashodno analizirajući svoje osjećanja nekada i sada prema tome. Mm-hmm. Potpuno sam ubeđen u to. Da, to je možda nekako instalirano, ovaj, odnosno predestiniralo nas je u ovom smeru, zato što je instaliran neki osjećaj krivice, možda kulturološki osjećaj krivice, prema imanju nečega, jel? Znači, kad imamo nešto, treba se osjećamo krivim. Tako je, tako ima i to. A sad ću da ti kažem, ovaj, još jedan jako interesantan događaj, ovaj. Znaš, svi mi negde mislimo, ovaj, neki novac, uvek mislimo neki novac će nam nešto rešiti, može da nam reši neki problem. Pričao mi je prijatelj koji živi u Italiji, kaže, ovaj, ima prijatelj koji ima jahtu od 30, 35 metara i plače svaki dan jer nema još
3 miliona da kupi jahtu 70 metara, duplo veću. I u depresiji je teško i tako dalje. Znači, taj čovek ima novac. Mi možemo da kažemo iz naše perspektive da on ima veliku količinu novca, on je nesrećen. Da. Pa je došao neki tu, upoznao sam nekog čoveka koji ima, na primjer, 40 stanova u Beogradu. Čovek je u nezveri. Zašto? U ovom stanu mu jedan nije platio, ovde izašao stanar dugovo 5 kirija, ovde, razumeš? Da, to je u stvari onaj mehanizam, ono što mi kontrolišemo, kontroliše nas jer nam otima energiju. Znači, staranje o tim stanovima oduzima svakodnevno, donosi puno briga i oduzima energiju, ili tako? Jeste, jeste, pričat ćemo o tome, ali šta sam ovde teo da kažem, da li nama novac rešava sve probleme? Jer vidiš, nekom je najteži mogući teret na svetu, a nekom je neophodan. Ili pak neko misli da mu je neophodan. Da, zanimljivo. Imao je Mića, inače da pomenem za ove koji nisu gledali prethodna dva intervjua sa tobom, ti si komšija i u prvoj emisiji smo posebno pričali o tvom poznanstvu i ceo taj tvoj životni put u tom duhovnom smislu i poznanstvu sa tadašnjim komšijom Mićom Jovanovićem. I Miće je, ako se ne varam, imao neku izreku koju smo propustio si da kažeš to i rekao si da te opomenem. Izreka kako u stvari izlaziti iz nekih situacija u smislu tog čekanja koje si rekao da... Šta je on rekao? Vrlo, vrlo onako poetično. A vezano, to je vezano znači za upravo tako kako si rekao, izlazak iz bilo koje situacije. Promena kada nam je teško, zašto ostajemo i dalje tu, mi bi da se promeni nešto, ali ne može i tako dalje. A on je jako lepo rekao, inače ja bih njega predstavio kao jednog, pošto ga znam iz nekog privatnog kućnog života, da kažem, komšijskog, prijateljskog, kao jednog stvarno običnog čoveka koji je voleo da šeta, da popije pivo, da popije rakiju, da igra šah, da priča sa prolaznicima i tako dalje. Znači, stvarno jedan, opet ću da kažem, to je najbolja izreka koju sam čuo tebe, toliko običan čovjek da je neobičan. Mića kaže, jedan mnogo lepa izreka kaže, kada ti život postane tesan, a još si zelen, ne možeš da se sa tim nosiš, ne možeš da izađeš iz toga, kaže, strpi se, pričekaj da ti perje poraste i kad dođe trenutak, otisni se i odleti. Da, to je ona strpljen spašen. Velike, da. Jedno od također... Izvini, molim te, samo ću da te prekinem. Reci. Eckhart Tolle je rekao, to mislim da je isto jako ovako, može da bude gledocima jako važno i jako korisno. Kaže, kad imate tešku situaciju, kaže, izađite iz nje. Ako ne možete da izađete iz nje, kaže, prihvatite da morate da tu ostanete još uvek. I prihvatanje je pobeda, nekad. Da. Jako bitno. Znači, to je najbitnije uopšte u duhovnom radu čoveka. Jedna tehnika koju čovek mora zna, koju mora zna pomagač. Prihvatanje, znači, situacije trenutne, takva kakva je. To je najbitnije nešto. Prihvatiti svoje emocije, svoje mane, svoje neke gluposti koje smo pravili, greške, po znacima navoda. Prihvatiti, oprostiti sebi. Da, to je značajno, to što si sad rekao. Često te ljudi pitaju, i uopšte jedno generalno ovako pitanje, zanimljivo, verujem svima, je zašto je duhovni rast na neki način individualan? Zašto nema neke matrice, ili možda ima, po kojoj bismo svi trebalo da idemo i da napredujemo na isti način? Zašto je to tako? Pa opet možemo se vratiti na onu priču.
zašto nismo svi isti ili zašto ne možemo sve ovako pucketanje prsta da se odigra to što mi želimo, da duhovno porastemo. Mm-hmm. Ili, na primjer, pitaju ljudi kako da vidim, kako ja sad vidim auru, kako ja sad da duhovno porastem. Znači, kao, to je onako pravim, kao da si me pitao, na primjer, šta ja da radim da bi, kako je da treniram fudbal da bi igrao u Realu iz Madrida ili u Crvenoj zvezdi. Znaš, mm-hmm. A pazi, treba ti ono, ozbiljno fudbalsko znanje da igraš u Surdulici, u nekom radniku dole, slažeš se? Da, da. Znači, to je sve individualno i to je sve individualan put, duhovni rast, individualan put svakog od nas. Znači, niko ne treba da ima cilj da se duhovno probudi toliko i toliko do tog nivoa. Ja ga nisam imao. Prosto, samo sam u trenutku krenuo, rekao, hoću da radim na sebi, hoću da ja nešto promenim u svom životu. A ne da bi dostigao nešto tamo i kako ja da dostignem ono tamo. Dakle, ne postavlja se cilj neki. Tako je. Tako je, ne postavlja se cilj, nego suprotno, mi tada krećemo jedno istraživanje u jednu avanturu. Ko želi, ko dozvoljava to sebi. Druga stvar, znači, iz jednog određenog razloga nismo svi isti ovde. Naprimer, da smo svi isti, zašto bi ja sad, naprimer, morao nekom da pomažem ili nekom da usmeravam i tako dalje. Znači, ljudi koji znaju, koji imaju duhovna znanja, oni, ako su iskreni u tome što rade, i ja stalno ljudima govorim, niko vama neće, kao nije, rešiti problem. Iako ćete vi imati takav utisak. Znaš, čovjek ode kod doktora i kaže, a onaj doktor mi je rešio. A rešio mi je on problem s nogom, a rešio mi je želudac, rešio mi je... Mm-hmm. Rešio mi je probleme, psihičke probleme. On mi to završio, znaš. Jer ljudi vole to da kažu. A u stvari su sami to uradili pod uticajem nekog drugog, energetskim uticajem. Uz pomoć, da. Uz pomoć. Neko im je otvorio vrata, misliš to. Mm-hmm. Čak i lek, kad se desi isceljenje, izlečenje uz pomoć nekog leka, uz pomoć medikamenta, dešava se na više nivoa. Znači, ne samo na ovom biohemijskom, fizičkom nivou, nego i na nekim duhovnim nivoima. Mm-hmm. Dakle, ti misliš kad bismo, jel, svi na isti način duhovno rasli, onda ne bi bilo potrebe da pričamo jedni s drugim. Ne bismo imali da naučimo šta je jedni drugih, jel? Mm-hmm. Opet ulazimo na neko stanje koje bi bilo utopije. Da, da, jasno. To je zanimljivo. Jedna tema, sad si na početku rečiti taj termin, pričali smo u jednoj meri o tome i u prvoj epizodi, to je jedno iskustvo vođenog pisanja. Možeš ukratko, šta je to vođeno pisanje, pa to isto ima veze i sa Mićom, i posle da uđemo neke pod teme, a tiču se vođenog pisanja. Mm, mm. Šta je to vođeno pisanje? Pa ovako, ja mogu da pričam iz svog iskustva nekog, kako sam ja to doživeo, ne planirajući, ne razmišljajući o što tome. Znao sam da to neki ljudi su radili ovako, znao sam, eto, Miće da imao te momente, to su bili, to, ja bih tako pisao, kao naleti nekih informacija koji iz vašeg uma nadolazi. Što može biti agresivno, u toliko da ih brzo zaboravljate, da se dešavaju, na primjer, u sat vremena mnogo informacija, i zato, eto, ljudi koji su tim, koji doživljavaju ta stanja, imaju potrebu da pišu ili da snimaju. Mm-hmm. To više nije mi palo na pamet da upalim nikad snimač na telefonu da snimim to. Verovatno bih više stvari rekao, ali dovoljne su i par reči da zapišemo to, pa se sutra mi setimo, ali jako se brzo zaboravim. To su najčešće kod mene bar bile, to su bile reči, rečenice, neke definicije koje nisu bile u tom trenutku u skladu sa mojim rezonovanjem.
Dakle, to nije iz ovog, kažem, intelekta došlo, jel? Ne, ne, to su neke rečenice koje sam ja kasnije analizirao i tek se onda posvećivao njima, kako to sad? Znači, evo, na primer, kaže, dobro i loše ne postoji. Zamislim, kako bre dobro i loše ne postoji? Da dobiješ to kao informaciju. Jeste, ja dobijem to kao informaciju i negde osjećaj u toj povezanosti sa tom, ovaj, višom svešću koja mi diktira to. Evo, na primjer, pa sam ja malo razmišljao o tome. Evo, baš sam skoro o tome razmišljao. Evo, na primjer, oduzeti drugom život je loše. Je tako? Ja smatram da je to loše. Mi ovdje smatramo, koji smo normali, da je to nije dobro, da je to loše. Onda gledam, pre neki dan, moj trogodišnji sin je uzeo i zgazio bubu. Tako, znači, oduzeo je život. Onda se setim da sam ja gazio bubice kad sam bio mali. Pa sam video i brata, pa sam video i drugu decu danas kako gaze bubice, kako ubijaju mrave i tako dalje. Znači, šta je u stvari dobro ili loše? Da li smo mi, ajde nek, ja bih ovako volao da svako razmisli na tu temu, pogotovo kad osuđuje nešto, kad pričamo o ovaj, nekim i lošim stvarima, definitivno, koje ne bi bio prvi, ne bi volao da se dešavaju, a onda se javlja osuda koja stvara tešku energiju, od koje ovaj, se dešavaju razne oboljenja. Šta je u stvari dobro ili loše? Da li smo svi mi u nekom periodu i dobri i loši periodu života? Evo, pogledaj, dete koje ono, nema 2 godine života, oduzima život životinji. Tako, bubi u ovom trenutku. Da li smo svi mi ovde da prođemo, da budemo i dobri i loši, pa u nekom trenutku da odlučimo, ej, ja svesno želim da budem ovakav i da delujem tako, i da mislim tako. A ne delujem pod uticajem nečeg tamo. To je skidanje odgovornosti po meni. Znaš, sve radi Bog, kaže, to su sva ta deša dola, to loša dela su Božje dela. Pa, možemo kažem su Božje dela, jer smo svi njegovi delovi. To je nekako večito pitanje kako čovek doživljava Boga. I to je, kao što si rekao malo pre, da je, kad smo pričali o duhovnom rastu, koji reče ti da je individualan, verovatno svaki čovek ima svoj specifičan odnos prema tome. I onda je pitanje da li je Bog istovremeno svuda oko nas i u nama, ili je Bog ipak često, na osnovu ovog primjera o kom si pričao, je neko ili nešto što doživljavamo što je odvojeno od nas. I onda kad kažemo Božja volja, to je neki Bog koji je daleko od nas odvojen, koji nas određuje, determiniše na neki način i njegovom voljom smo mi uradili ovo ili ono loše ili dobro, ili tako. Sad, kad si... Da kažem što mogu da te prekinem. Izvinim, bio jedan prezanimljiv gost kod tebe ovde i baš sam teo da ga napomenem. Kaže, čovjek tvrdi da komunicira direktno sa tvorcem. Da, jeste. Seća se, da. To je meni jednako čudno, kao na primjer sad kad bi šljiva progovorila, na primjer, ili orah, da je u komunikaciji sa korenom svog drveta. Da je u komunikaciji. Pa, jest. Za mene jest. Svakako da jest, da. Za mene jest. Tako da, bez daljne, što se tiče mene, rasprave o tome, smo svi u komunikaciji s Bogom, tačnije njegovi delovi. Ali, iz nekog razloga, želimo da
to nije tako, ili ne možemo da prihvatimo, ili ne želimo da se bavimo i tako dalje. Ovaj, na kraju krajeva, to su moje, ovaj, moje neke spoznaje lične, koje ja sam ne doživljavam zdravo za gotovo. I ovo sam baš hteo da napomenem, jer mislim da je jako bitno za sve, da ništa ne moramo da shvatamo zdravo za gotovo. Znači, čak i neke stvari koje sam, koje su ispale onako kako sam video, opet ne shvatam zdravo za gotovo, već shvatam kao jednu avanturu i jedno istraživanje od samog početka do kraja. I gledanje kao jednu posebnu, jednu, ovaj, da kažem, svakog čovjeka gledam kao jednu posebnu individu, kao različitu, kao jedno beskonačno polje informacija i polje mogućnosti. Da, razumeo sam da drugim rečima hteo si da kažeš, kako sam ti ja razumeo, je da je možda to tvoja istina, možda nije nečija istina druga, možda tako neko gleda sa druge strane na problem pa vidi drugačiji oblik, drugačiji zapis. Smatram da je jako lekovito uopšte za svakog čovjeka ne shvatati stvari preozbiljno i zdravo za gotovo. Mm-hmm. Svakog čovjeka. Za mene samog pogotovo. Da, to je, evo sad, kad si tu, da se vratimo da ono vođeno pisanje o kojem si pričao, ti si dobijao neke informacije, ti kažeš, sad, citiram te, da je svaki čovjek jedno ogromno polje informacija i mogućnosti. Just. E sad, ovo što si ti dobijao u tom momentu kad si vođeno pisao, to si dobijao ne od svog opet intelekta, nego si dobijao od više svesti ili kako god da nazovemo to, i ti si onda dobio informacije neke, to je zanimljivo vrlo, ovaj, kad si govorio o dobru i zlu, pa evo recimo da se vežemo za emocije, ljubav, mržnja, pa ti kažeš tu i neka vrsta neopredeljenosti ili neutralnost, uzdržanost, i ti si to povezao, te emocije, sa nekim radom ili utroškom energije, jel? Tako sam dobio informaciju da je ljubav, mržnja ili ni jedno ni drugo biti neutralno, podjednako, da je rad, znači uopšte bivanje ovde, samo bivanje i razmišljanje o bilo čemu, jer mi u svakom trenutku nešto razmišljamo, čak i kad pokušamo bar delimično da ispraznimo svoj um, što se neki trude, i tad radimo i trošimo energiju. Mm-hmm. Da, to bi sad recimo pre 50 godina pričaš na taj način, bi rekli u kakvom radu ovaj priča. Mislim, um i rad, emocije, story. Ali to je zanimljivo što u stvari vjerovatno može da se izmeri kakav utrošak energije kod nekoga izaziva neka emocija koja je u njemu nastala. Uz ljubav, ali šta je zanimljivo meni, čak i taj moment kad si ti, kako ti kažeš, neutralan. I to je rad, jel? To je rad. Podjednak rad. Kao i kad govorimo o ljubavi i ili nešto. Tako, sa nekog više nivoa nekog, na nekim suptilnim nivoima, i to je rad. I mržnja, i ljubav, i biti neutralan, ni jedno, ni drugo. Znači, iz tog aspekta govoreći, može se reći da kogod osjeća nešto, taj nije lenj čovjek, jel? Tako je. Da. Tako je. Da, vrlo zanimljivo. Hteo bih da napomenem i, na primjer, još neko meni jako interesantnu poruku, kaže, tužni ste, znači, uvek je u množini, znaš, kaže, vi ste tužni, kaže, jer ste nesvesni. Tuga je nesvest. Tuga je nesvest. Da, sad pitam, znaš, kako bre tuga nesvest? Kako sad meni je umro tata i ja sad kao, ako sam tužan, ja sam nesvestan, znaš, kakvi su ovo budalaštine, znaš.
Ali ako pogledamo, onda se vratim na iskustva, kada sam imao te neke doživlje kao odlaska sa ovog sveta, biti na nekim drugim nivoima, u polusnu, u posle kad sam bio budan i tako dalje, pričali smo o tome, da se ne ponavljamo, ima u prethodnim emisijama, gde shvatam, doživljavam sebe na mnogo većim nivoima, na mnogo višim nivoima, znači ne samo na ovom, nego na, možda nisam na svim na kojim postojimo, ali na mnogo višem od ovog sad gde smo, gde ja dobijem informaciju i osjećam, znam, i tu gde smo svi mi, sva znanja, sve što postoji, gde svi pulsiramo kao jedna energija, ovako radimo kao srce, i svi smo jednaki, da mi odlučujemo i o životu i o smrti. Znači, kako smo odlučili da dođemo ovde, baš ovde u ovakve okolnosti, baš ovde, u ovakvu energiju, te konstelacije u kojima smo, koje su u porodici, u prijatelji, okruženje, takvu atmosferu, a tako je odlučujemo kad ćemo i dodemo. Dakle, mi smo izabrali stvarice, jel? Tako je. Apsolutno. Ali to opet da budemo precizni, znači ne odlučujemo mi to svojim intelektom, nego smo mi to možda ranije odlučili sa nekog višeg nivoa, o tome pričamo. Znači, kako kažem, nije to ovaj intelekt koji mi sad u velikom delu vremena komuniciramo sad između sebe, nego je to sa nekog možda uslovno višeg nivoa, odnosno viša svest ili... Jeste, može da se kaže malo ovako komplikovano za objašnjenje i teško za objašnjenje, ali samo ću ti postavim pitanje, šta je odlučio čovek koji je nažalost rešio da sam sebi oduzme život? Misliš da je on to za sebe izabrao takav put, ranije još? Evo, izabrao ga je i ovde na ovom otokom, ovde na ovom nivou, nažalost. Da. Zanimljivo, to je tema za diskusiju. Uz ove stvari koje smo, o kojima si pričao, ljubav, mržnja, biti neutralan, kakva je situacija sa strahovima? Je li to, je li samo strahovanje neka vrsta rada ili utroška energije? Šta možeš o strahovima da kažeš? Jer to je jedna neiscrpna tema i često ti se ljudi obraćaju u strahovima i to je motiv da ti se jave, da im pomogneš po tom pitanju. Sve, znači da ponovim još jednom, sve je utrošak energije, sve što se dešava, svaka misa je utrošak energije. Znaš kako, baš jedna od mnogo, mnogo zanimljivih priča koje mi Mića pričao, inače da su, na primjer, pravili eksperimente, aj sad malo odlazim s teme, ali jako zanimljivo, sa vodom. Gde su, na primjer, stavili 3 flaše vode, na jednu su nalepili cedulju sa porukom ja volim sve, na drugoj je bila mrzim te, na trećoj flaši je bila poruka ja se bojim. Kasnije su merili nekim instrumentima energiju te vode i svaka imala različitu. Iz iste flaše, ista voda. Da, dobro. Pitanje vode je, evo sad koristim priliku, pozdravimo i Ćetka, koji ima svoj onaj Source Live, jedan sjajan proizvod za oživljavanje vode. I voda, sad imate čitava priča i gomila eksperimenata su po svetu rađene vezano za to kako voda reaguje na nameru. U stvari, to je namera, to što je napisano na tim ceduljicama, ali tako? Namera ili emocija? Emocija mržnje. Koja je fakat rad. Sa nekih suptilnih nivova, rad. Aha, da. Dakle, ti si nešto... Osećaj. Ti si utrošio neki emotivni rad, i to se materializovalo ovde, u toj vodi, na jedan način
u jednoj flaši, a na drugi način, odnosno treći, u drugoj i trećoj flaši, ili tako? Tako je. U zavisnosti od rada koji je ipak različitog tipa. Jeste. Jel? Jest. Pa je onda i materializacija drugačija. Ali je energetski. Jer je sve energija. Bez izuzetka. Da, da, da. Pa i taj strah, kakav god da je. A sad, ajde, možemo da pričamo o strahovima, Ti praviš razliku između vrsta straha. Pa, mislim, evidentno da postoji razlika. Znaš, umeju da kažu dosta nje kako, ne znam, strah može... Ovaj se razboleo od straha. Ovaj se razboleo od... Od brige, to, na primjer. Od brige, dobro. E, i to ćemo, podsjeti me, molim ti o tome da kažemo nešto, jako je važno. Znaš kako je sad, da mi nemamo strah nikakav, znači ja na primjer nijedan strah od visine. To je više kao neugodnost, fobija i šta ja znam. Znači, jako mi je neprijatno kad se popnem na vrh neke zgrade, čak mi se jednom desilo i kad sam ušao u stan na 8. spratu. Ja sam stao na sred stana i znajući da sam ja na 8. spratu, meni već kreće kao da gubim tlo pod nogama, vrti mi se, nije to vrtenje u glavi, nego kao gubitak tla pod nogama, tako neki osjećaj. Koji prođe posle desetak minuta. Znaš, ja tu malo se smirim i tako dalje. I sad, na primjer, da ja nemam taj strah, inače imam strah od visine, od pada, pa ja bih skočio misleći da ja mogu da letim i onako. Da. Znaš, ili bi ušao u kave sa lavom, je li tako? Znači, da nemam taj neki osjećaj, brate, lav je životinja, verovatno će da mi naudi, znaš, verovatno će da skoči na mene, da me smaže. To je jedna vrsta straha. Tako je, ili od iznenada neke situacije, da se javi osjećaj straha, osjećaj taj, kako da kažem, neki koji onako se iznenada desi, da se mi prestravimo, izleti nešto ispred nas, iz mraka i tako dalje. A šta je loša projekcija? U smislu, gde je ta granica između tog izletanja auta, kad mi prelazimo ulicu i naš taj strah, gde granica između toga i udarit će me auto ili bojim se da me ne udari auto. Znači, to je loša projekcija. Koja nam nije na korist. Koja nam nije na korist nikako. Znači, loša projekcija i udarit će me auto i ja sutra će se desiti nešto strašno, ja neću biti sposoban da uradim ovo i tako dalje, i tako dalje. Loše misli, destruktivne misli i tako dalje. Da. Zanimljivo. Izvini, pomenuo si, setio sam se, ovo jako bi vezan za brigu. Ima jedan čovjek koji je uz patrijarha Pavla bio stalno, verovatno mu je bio, ne znam kako se te njihove funkcije zovu, pisar, beležnik, neko ko ga je pratio, organizovao mu sastanke, gde treba da ide i tako dalje. I on je beležio, to sam, možda ima je negde na internetu da se nađe, ja savjetujem svima da potraže, beležio je te njegove neke izreke. A kaže ovako, pazi, jako interesantno i meni je jako drago da je on to rekao. Kaže, briga jednako nebriga. Šta je briga? Jao, desit će se ovo. Jao, da se mom detetu nešto ne desi. Znači, mi u tom trenutku kad smo sa svojim detetom, vodimo račun na njim, držimo ga za ruku i tako dalje. Tako, to po nekoj intuiciji, po nekom nagonu, pazimo na svoje dete. Tako je. Gde je granica kada to prelazi u brigu i lošu projekciju? Kaže, u to od briga jednako nebriga. Briga jednako nebriga. Pazi sad ovo. Predobar jednako nedobar. Da, to je ono da budemo
dobri kao golubovi, ali... Gde je ta granica? Kada mi prestajemo da budemo dobri za sebe i postajemo za sebe destruktivni, želeći da budemo dobri za sve ostale, a zanemarujući nas sam. Pazi ti koja je izlika. Da. Znači, meni je jako drago da je to patrijarh Pavle izgovorio, ako jeste, i nadam se da jeste, i to mi govori mnogo, mnogo o tome ko je bio on u stvari. Da. Da, da, sjajno, stvarno. Jednostavno i što bi rekli, u središte stvari. Predobar, jednako nedobar. Evo, voleo bih, ako si raspoložen, da podeliš sa mnom i sa gledalcima neka od iskustava koja si imao sa, ja to ne volim da nazivam ni klijentima, nego sa ljudima koji su ti se obratili prosto za neko uputstvo ili za neku podršku. A imamo i par zanimljivih priča koje se tiču naših nekih zajedničih prijatelja i fenomena koji su, opet, evo da se vratimo na to, pre 50 godina bili smatrani bulažnjenjem i nemogućim. Da, neka duhovna iskustva, ovako, jako zanimljiva, da. Pa vidi, ajde prvo da kažemo o nekim iskustvima sa ljudima, sa nekim radovima. Izvolite. Znaš kako, jako često to budu neke blokade u... Ispostavi se tako, tim istraživanjem, da te blokade ili te neke oboljenja ili budu na izgled, uslovljene na izgled vrlo benignim nekim stvarima i događajima za ono ko sluša. Sad pričamo, znači, o tome kako je svako, opet vraćam se to, kako svako individua, kako svako osjeća stvari i na drugačiji način i gleda na drugačiji način na sve to oko sebe uopšte. Tako da neka benigna stvar u nekom može da izazove neke teške probleme. Znaš, kao što je, na primer, neka sugestija nečega koja je ostala u glavi negde. Znaš, evo, sad sam se setio, na primer, Mićina je na ta neka regresija koju pričaju na televiziji, baš zbog toga, da bi to pokazao kako to neko može da izgleda banalno, da je čovjek imao nesnosne migrene, nesnosne glavobolje. Oni su, znači, povratkom u tu neku situaciju, zbog čega je to nastalo, da ne ulazimo u detalje kako se to radi, ne bi pričali smo i može o tome se pročita. Čovek se setio da mu u trenutku kad su vozili kola, oni prijatelji, na letovanju, rekao, zatvori prozore, ubit ćete promajom glavu, ili tako nešto. Gde je čovjek nije mogao te rečenice iz prve da se seti, ali Miće je znao da postoji nešto, zašto je to baš taj događaj vožnje u kolima, i vraćao ga je nekoliko puta, probaj da se setiš, i on na kraju izgovore, ubit ćete promaje. Gde on sebi prihvatio tu informaciju toliko ozbiljno i danas njega boli glava, verovatno, posle svake promaje, znaš. Tako da, se seteći toga, on već na neki način uspeo da njega ubedi da to ne mora da bude tako u tom nekom izmenjenom stanju svesti dok je bio taj dečko, i on je rešio problem sa glavoboljem. Znači, nema promaje više. Nema promaje više u glavi. Da, evo sad, da zgodan trenutak, da je promaja, čudesna promaja koju kažu, mimovi postoje već po društvenim mrežama godinama, tiču se promaja, jer je promaja samo na našim jezicima. Postoji kao na zapadu i na dalekom istoku, ne postoji promaja. Međutim, evo, naš zajednički prijatelj Branko, koji je isto bio ovde gost i bio je na nekoj intervenciji u Japanu, i prepričavajući doživljaj
kaže, tamo toliko rade, prvo, jako je vlažno, toplo, jer jul mesec u pitanju, ali gde god uđeš u javni prevoz, u voz, kaže, to je bukvalno vetar. Ti doživljavaš to kao da si na nekom vetrovitom mestu, naravno, klima je u pitanju, i kaže, ubila me promaja. Tako da, evo, postoji u Japanu promaja. To je. Da, da, da. Dobro, ima, ima tu, evo, možemo da... Ima još, znaš kako, ima još dosta, dosta ovaj, ajde da pomenemo neke, znaš kako, bilo je tu i mnogo teških nekih situacija i, i ovaj, nekih, gde su te, gde su te neki uzroci jako duboko, znaš, čak i u prethodnim životima, pa se to rešavalo, jeli, i na taj način. Ovaj, a evo, na primjer, kad smo kod ovako nekih banalnih stvari, na primjer, moj prijatelj jedan je imao neku, u društvu neku situaciju, emotivnu neku, sad nećemo da ulazimo ovaj, u, kako se zove, u detalje. U detalje, jel? Mislim, do toga smo došli istraživanje, ispitivanje. Mm-hmm. Da ja njega pitam, ajde, koji je uzrok tih tvojih pojave, tih tvojih ekcema? On ima ekceme po celom telu i po licu. Mm-hmm. Sabude u pečatima, pečati traju, na primjer, 15 dana i povuku se. Da je on sam se setio te situacije, da je bila neka neprijatna situacija i on to nije mogao da prevaziđe. I onda, sugestijom da je to, ovaj, osuđivao je sebe i krivio je sebe i bilo mu mnogo teško zbog toga i nije mogao, 10 godina to njega mučilo. I onda, ovaj, u tom stanju proširene svesti dok je on bio, sugerira mu se da oprosti sebi, da to ništa nije zlobe radio, da je, ovaj, čak su tu ti ljudi njemu oprostili, ali on sebi nije mogao da oprosti. I, na primjer, eto, to je neka stvarno banalna situacija, da ne pričamo detalje. Nama bi sad to bilo smešno, ali eto, njemu izazvalo velike probleme i vremenom sve ređe, ređe dobio, na primjer, ako je dobio na mjesec dana pečat, onda dobio na 3 mjeseca i onda su prestali da se pojavljaju pečat tih cena. Da. Kako god, rešen problem. Ja. Da, rešen problem, tako, eto, dajem primjer jedne onako na izgled banalne stvari. Bio je naš zajednički prijatelj Siniša, pozdrav za njega. Da, da. I on je imao jedno iskustvo, da, ti si me podsjetio da pričam i on jednom prilikom o tome. Jeste. Ovaj, ali ja se baš kroz magu se onako sećam. To je takozvani onaj preskakanje vremena, da, kako bih ja to nazvao. Mhm. A to je fenomen neki sa kojim sam ja upoznat iz neke literature, ali recimo kod njega je, on mi je to iz ličnog iskustva ispričao, ali možda podsjetiš. Naravno, kako naravno ide da priča. Mogu, vrlo rado, ima i njegov primer. To su, znači, primer nekih, ja bih nazvao, duhovnim iskustvima, koja svi doživljavamo bez izuzetka. Mm-hmm. Bez izuzetka, prosto ne obraćamo pažnju na to, ne bavimo se time, on je onako dosta znatiželjan i ima razne interesovanje i pogledu rada, energetskog rada i rada sa viskom i ovako je, ovako prilično ovako, ovaj, mnogo radi na sebi i interesantna osoba i otvorena, pa je zapazio to. Znači, o čemu se radilo, on je krenuo na put za Beograd Šid iz Beograda sa Karaburme i taj put je prešao za 15-20 minuta. To shvatujući tek kad je stigao tamo i kad je pogledao na sat. Znači, da bi prešao tu razdalju, on bi morao da vozi, jeli, tamo kad se prečuno, ne znam, pa 350-400 na sat bi morao da vozi, jel? Međutim, on je vozio u granicama neke normalne, prolazio i, ne znam, patrole, prolazio i ove naplatne rampe i tako dalje, i tako dalje, da. Sve to, ovaj, ajde, on onako bio je sumnjičav dosta i da li možda on to umislio i da li
što se kaže, istripovao žargonski, dok se nije desilo ponovo. Još jednom. A bio jedan sličan događaj, šta se u stvari tu dešava? Pa, to nam priča o vremenu. I postoji vreme. Da li vreme postoji uopšte? Da li vreme postoji ili nam je samo dato da mi to tako, da shvatamo zarad lakšeg funkcionisanja, orijentacije i tako dalje. Bila je na televiziji, ja mislim baš kad je on to meni prepričao taj događaj, zapazio sam u novinama ili na televiziji, bio prepričavala je grupa neka mladići devojka koji su jednim kolem išli za Novi Sad preko dana, gde su autoputem, stigli su do Novog Sada, nisu prošli nijednu naplatnu rampu. Autoputem su išli. Autoputem. I to njima bilo jako čudno, do te mere da su se vratili za Beograd, pa ponovo išli za Novi Sad. Aha. Kada su prošli istim putem, pa došli do naplatnih rampi. Da, znači, prvo ih nema, pa ih onda ima. Jeste. Da. Kako to, evo, recimo, iz tvoje perspektive, na osnovu svojih spoznaja, kako interpretirati ta iskustva? Hajde, znači, da ne shvatamo sve zdravo za gotovo, možda su u trenutku ušli u neki period kada ta rampa nije ni postojala. U tom nekom delu. Sećaš se Mićine priče sa Keja u Zemunu, kad su prolazili u decembru mesecu, ako se ne varam, bilo je -5, prolaze ljudi u kupaćim gaćima i papučama. Da, pričao si to. Neki pola minuta, kada se ono svrnuo, to je već, tu smo već pričali, ima u prethodnim emisijama, pa mogu ljudi da poslušaju to, jako zanimljivo. A pazi sad ovo, iskustvo jednog prijatelja, preinteresantnog čoveka, koji je radio kao konobar, tako smo se upoznali u tom restoranu. Inače, samo sam zbog njega dolazio u taj restoran, jer je toliko širio neku dobru energiju. A on je imao utisak da promenom svog raspoloženja menja vreme. Vremenske prilike. Tako je, vremenske prilike. Kaže, brate, ja krenem da plačem, kreće kiša. Krenem da se smejem, brate, kreće sunce. Kaže, nervozan sam oblačan, raspoložen sam ono vedro nebo. Kaže, do te mere da sam se uplašio, bre, čekaj bre, znaš. Da li mi, ajde sad, ja ću da postavim pitanje, evo, i sebi, i postavljao sam ga mnogo puta, da li mi utičemo na vremenske prilike? Pa, sudeći po tome što si ispričao, reklo bi se da da. Ili smo toliko intuitivno povezani sa tim procesima svim, jel tako, koji se dešavaju, pa na taj način predskazujemo vremenske prilike tim našim nekim promenom raspoloženja, a sad ne pričamo o nekim meteoropatama, boli me glava i tako dalje. A šta se dešava, na primer, evo, kad je bio tsunami u ovom... gde se beše dogodio? Indonezija, misliš tamo? Indonezija, da, gde su životinje odlazile nekoliko dana pre toga u brda, na primjer. Predoseći. Tako je. Što je nešto prirodno, nije to... E sad, za razliku od toga, ajde ovako, za kraj, jedan događaj koji je onako eklatantni primer svega toga, veze između sebe i svega ostalog, odnosno čitave kreacije, a koji nisi pričao, o kome nisi pričao u prethodnim emisijama, a to je taj slučaj sa basketa. Ili što bi rekla grupa Green Day, Basket Case. I to je jedna zanimljiva priča i kad ispričaš to, samo reci šta. Bitno je da si ti skapirao zbog čega se to desilo i da je to bilo radi nekog uvida o kojem ćeš nam sada ispričati.
Znaš kako, to je bio neki period, basket je bio ujutru u 9 sati, tačno se sećam, imali smo termin u jednoj sali tamo na Novom Beogradu. Tih dana sam ja nešto sam sebi nabio presiju, neku... Ne mogu sad da se setim vezano zašto, nije ni toliko bitno, uglavnom bio sam onako pod tenzijom, slabo sam spavao jako. Došao sam na tu košarku i u jednom trenutku imam običaj tako, mi koji smo trenirali, to nam je ostalo u navici, da se istegnemo na ripstolu. Uhvatimo se za one drvene prečage i istegnemo, prosto pustimo se onako celom težinu. I u jednom trenutku ja sam osjećao kao i uvek vrtoglavicu, da li tu krv pojačano radi u nekim delovima, pojačan protok krvi, vrtoglavicu, ja se pustim i ja krenem da idem, međutim, u jednom trenutku, ja se sećam da sam se pustio, na primjer, ispod koša, a kad sam se probudio, bio sam na centru. Što znači, sam ja prešao 10 metara, ne sećam se. Uglavnom, ja sam se našao u nekom, kao paralelnoj stvarnosti nekoj. Žurio sam na neki sastanak, išao sam ulicom, sa desne strane su mi bili neki izlazi, kao da nije kod nas bilo, kao da je neko inostranstvo, velike zgrade, ogromne, široke ulice. Inače, takve sam i snove imao. Kao da su u Americi negdje radili. Ja nosim plavu neku jaknu, malo dužu, imam torbu sa sobom, kao neka, nije aktašna, ali neka kao onako casual neka torba. I žuriš na sastanak. I žurim da se nađem s nekim. Ja žurim. I samo čujem kako me neko doziva. Dimitrije, ja pogledam ovako od ozdu, kao iz neke provalije. Ja pogledam i vidim sebe kako ležim na parketu i vidim ljude oko mene i tačno vidim gde je ko. I ja svesno odlučujem, kažem, čoveče, ja moram da se vratim. Nije meni mesto ovde, ja moram dole da se vratim. Bez ikakvog razmišljanja i bez ikakvog postavljanja pitanja kako ću ja to da uradim. Znači, sve znam. Ja sam se skoncentrisao, ovako, sećam se kao da sam se ovako zgrčio, kao da treba prođi kroz neki tobogan ili neki cev i osjećao sam onako drhtanje, potrese kao centrifuga kada radim na veš mašini. I u jednom trenutku samo sam se stvorio u svom telu, otvorio oči i istog trenutka kad sam otvorio oči ustao i rekao, ljudi, sve okej, nemojte da brinete, jer sam bio svestan šta se dešavalo. E sad, šta, ajde, možemo da pričamo šta je to bilo. Znači, da li je to bilo putovanje kroz vreme, da li je to bio odlazak u neku moju alternativnu neku stvarnost koja se dešava u isto vreme, moguće. Pa sam zbog toga iz te situacije nabio neku presiju. Pa si onda zato sebi, doživljavao pa žurbu. Jeste, pa sam doživljavao žurbu i presiju tih dana. Da nešto kasnim, da nešto moram stignem. To je toliko bilo jako da nisam mogao zaspati. Da. Zanimljivo, vrlo zanimljiv događaj. Kao i mnogi koje si ispričao. Ali jako intenzivno. Znaš, to nije ni san, to je bukvalno kao da smo sad ti ja pređemo iz ove sobe u, ne znam, na neku livodu i odjednom kosimo, vozimo traktor ili kosimo travu. Hoćeš kažeš što nije bio san u pitanju. Znači, doživljaj toga nije onaj doživljaj sna. Ne. Dakle, imaš jasnu predstavu o tome da si ti to doživeo kao drugu stvarnost. Osjećaj, mirise sam osjećao to. A posebno je interesantan taj moment gde si ti uspeo da na dozivanje svojih prijatelja da se okreneš i da vidiš tu situaciju iz neke ptiče perspektive. Jeste, i tačno kad sam se ja probudio, tačno su stajali, tu je bio i moj brat, znači on je stajao ovde je stajao jedan, drugi, četvorica mi su stajali. Tako kako sam ih vidio, tako su i stajali. Da, zanimljiva priča svakako. Kako ljudi mogu da te kontaktiraju? Facebook? Društvene mreže, Facebook, Instagram. Dimitrije Vulević. Jeste, Dimitrije Vulević, imam i svoju Instagram stranicu gde promovišem svoj muzički rad.
Upravo ćemo evo za kraj i ovaj, o muzici da popričamo. Šta za tebe predstavlja muzika u tvom životu? Imajući u vidu sve ove druge spoznaje koje imaš. Hvala ti na pitanju. Za mene muzika predstavlja način izražavanja i način na koji se ja povezujem sa drugim ljudima. Jedan pomagač, to je moj neki talenat koji me pomogao da u životu se više otvorim ka ljudima, ka situacijama, ka događajima uopšte. Instrument da bi imao neka iskustva koja, recimo, bez toga ne bi imao. Koji mi je olakšao, da kažem, ceo taj posao. Pomogao mi da budem otvoreniji, da budem otvorenijeg srca, da više volim ljude i tako. Za mene je vrlo značajno, značajan segment mog života, to bavljenje muzikom. Muzika je bar nešto, pošto u muzici ima termini dinamički, forte, piano, tako dalje, a postoje i termini koji se tiču brzine izvođenja, tempa, izvođenja neke kompozicije. I evo sad, pošto na samom kraju ne žurimo nigde, mi ćemo sada popiti kafu. Poštovani gledalci, vas ostavljamo da slušate kafu. Bio je ovo Dimitrije Vulević. Hvala Dimo na ovom razgovoru i na druženju. Hvala tebi, Marko, na pozivu još jednom. Bilo inspirativno i drago mi da smo se opet videli. Do sledećeg viđenja. Kažem, pijemo kafu, vi slušate kafu. I ako vam se dopao ovaj razgovor, kao i naš rad uopšte, znajte da znači vaša podrška. Podelite, lajkujte, subscribeujte se ako već niste. I do sledeće epizode. Veliki pozdrav.